Zdravo svima, pratite novu epizodu Ajd Kristala Centar Kuhinje, a danas će za vas praviti vege burgere. Ono što svi pomislite verovatno kada pomislite na burgere je da je to junk hrana, ali verujte mi da ću vam ovog puta pokazati da burgeri mogu biti itekako ukusni i zdravi. Zato ću odmah početi da pravim prilog našim burgerima, a to će biti batat. Dakle, nećemo koristiti običan krompir, već batat, znate sami koliko je on zdraviji. Brzo se spremaju i zato vam toplo preporučujem da ih isprobate. Za početak uzmite dva veća batata ili tri manja, naravno zavisno od toga koliko će osoba jesti. I ovdje će biti otprilike dovoljno za dve osobe, možda će ostati malo više, ali to nikad nije na odmet. I isecite na ovako veće komade, ne mnogo velike, dakle kao kada pečete malo krupniji krompir. On je inače malo tvrđi, to verovatno već znate, zato pazite da se ne isečete i da nož opet bude što oštri, da biste olakšali sebi posao. Uzmete jednu veliku činiju i u nju prebacujete isečen batat. Uzimamo još jedan. Rerna je već upaljena, zagrejana na 190 stepeni. Peći ćemo ga oko 20-25 minuta. Naravno, viljuškom uvek proverite da li je dovoljno mekan. Ukoliko nije, ostavite ga još koji minut duže. I imate mogućnost pred sam kraj da upalite i ventilator na rerni, onda bude još dodatno onako hrskaviji ukoliko volite da je takav. Ubacujemo činiju. Sada ćemo da ga začinimo. Dodat ćemo mu malo belog luka u prahu. Naravno, koliko ko voli, ukoliko volite više, slobodno dodajte više. Neće smetati. Zatim maslinovo ulje. Otprilike oko 6-7 kašika. Alevu papriku. Također možete preskočiti ukoliko je ne volite, ali ona uvek onako u kombinaciji sa belim lukom da zaista lepu teksturu. I sve što treba da uradite je samo da promešate, ovako učini direktno. So. Može da se ne zaboravi. Evo ga. Dakle, samo još jednom da promešamo. I da prebacimo na pleh. Kao što vidite, ovo zaista brzo ide. Ovo ulje slobodno sipajte preko, što je ostalo u čini. Rasporedite po plehu. I naš prilog za burgere je već gotov. Ubacamo rernu. Zahvaljujući velikom LED displeju i touch control sistemu, naša rerna se zaista lako pali, samo s pomoć jednog dodira palca i zahvaljujući inox površini, naša kuhinja ostaje savršeno i besprekorno čista. Sada se bacamo na burgere. Prelazimo na povrće, palimo tiganj da se zagrije. Dodajemo malo maslinovog ulja. Dakle, propržit ćemo sada naše povrće malo. Poenta je da voda ispari što više. Možete ga pržiti 3-4 minuta, zavisi koliko ispusti voda, naravno. Sada ćemo na tiganj da stavimo, samo sekund, crni luk. Prethodno smo ga sitno nasatkali, ovdje ima jedna glavica. Beli luk. Naravno, isto ukoliko volite manje belog luka, slobodno dodajte manje, ali neće vam mnogo smetati s obzirom na to da će se propržiti dva puta čak, tako da nemojte se bojati mirisa. Sada ćemo odmah da dodamo malo soli i bibera, s obzirom na to da dodajemo i ostale sastojke, to je povrće. Luk je počeo savršeno da miriše, sad možemo dodati i ostatak povrća. Ovdje smo nasackali, to jest narendali polovinu jedne tikvice. To ima, ja mislim, oko 70 grama otprilike. I dodajemo Ajd Kristala Centar rendane pečurke i šagarepu. Zahvaljujući strogoj kontroli kvaliteta, Ajdberg nam zaista omogućava da uvijek imamo sveže nasackano povrće, spremno za upotrebu, dakle nemate mnogo maltretiranja oko pranja, seckanja. Ovo je sve već spremno i odmah izručujemo u tiganj. Dodali smo
pečurke. Sada dodajemo malo šargarepe. I to ćemo sve ostaviti da se proprži, da voda ispari dok mi pripremimo naš brzi sos. Uzimamo majonez. Možete naravno koristiti light verziju ukoliko pazite na vaše kalorije. Mi smo u ovom slučaju to i uradili. Uzimamo majonez, kašičicu senfa. Naravno, ovde se ne morate strogo držati tačnih mera, jer sve možete dodati po svom ukusu, koliko šta volite. Dodajemo so, malo bibera, zatim sitno naseckan crni luk, isto oko jednu ili dve kašičice, malo aleve paprike, i beli luk u prahu. To su svi sastojci za naš sos, pored krastavčića, koji je umalo da zaboravim. Zapravo, oni daju onu kiselu notu i glavni šmek našem sosu. Naravno, možete napraviti i više sosa i zaista ga možete koristiti na više načina, uz tortilje, uz burgire, pa čak i uz neke sendviče savršeno se kombinuje. Može staviti u frižideru nekoliko dana, tako da nemojte slobodno da se brinete ukoliko i duplirate sastojke i ukoliko on ga i ostane. Sad čekat ćemo još minut da se povrće proprži i nastavljam. Povrće je gotovo. Nastavljamo sa pripremom. Uzimamo blender. Zatim u njega ubacujemo jednu konzervu crnog pasulja. Prethodno smo ga samo procedili. I naše povrće. Ne morate čekati da se povrće ohladi. I zato je jako bitno ono što sam rekla, da bude dobro da se dobro proprži, samo da ne bi ostalo vode, koja bi učinila da naši burgeri budu gnjecaviji. Evo ga, samo pažljivo sve ubacite unutra. Evo ga, zatvaramo naš blender. I ovo je dosta. Sada ćemo to prebaciti u činiju. Dakle, ovo je naša smesa za burgere. Sada ćemo njoj dodati malo brašna, prezli i jaje. Naravno, ukoliko želite, čak imate mogućnost da to i preskočite. Nije obavezan korak, ali meni su tako malo ukusniji. Uzimamo jaje. Zatim brašno. I prezle koje će dati poseban šmek našim burgerima, onako malo hrskaviju notu. To se promeša. Smesa je gotova. Sada dodajemo samo malo aleve paprike i svežeg peršuna. Naravno, ukoliko nemate svež peršun, možete staviti i sušeni. Ostalo je nekoliko komadića pasulja, što će biti super na kraju. Zagrećemo naš tiganj opet. Možete, naravno, isti koristiti koji ste i od povrća. Dodajete malo ulja. I pravite pljeskvice. Ja zapravo volim ovako odmah da stavim, da se one maltene greju sa tiganjem, jer će biti i brže na kraju gotove. Za oblik ne morate da brinete, s obzirom da je domaće, ne mora biti onaj savršeni krug. Nek se vidi da je domaća ovako uvek zanimljivije. Ovde imate za nekih sigurno 5 burgera. Ona za pljeskavica. Ja ću sad napraviti 2. Batat već miriš, uskoro je i on gotov. Tako da je naše jelo uskoro spremno i za serviranje. Dakle, dovoljno je oko minut sa jedne i sa druge strane se proprši. I naše pljeskavice su gotove. Gasimo ringlu, prebacujemo na tanjirić i možemo odmah je da servira. I sečemo zemljičke na pola. I nastavljamo sa serviranjem. Dakle, prvo ćemo namazati naš sos. Koliko ko voli, ja volim kad ga ima više. Dakle, na dno zemljičke ide samo sos.
Na kapicu možemo da stavimo malo senfa ili kečapa, ko što voli. Ja volim da dodam malo senfa još dodatno. A možete naravno još sosa. Neće smetati. Evo ga. Zatim, kao što rekao, malo samo senfa. Uzimamo naše meso. Verujte mi, niko neće poverovati da nije meso kada bude probao. Prebacujemo na zemljičku. Jednu i drugu. I tome naravno dodajemo naš iceberg. Možete dodati i iceberg salatu. Ja sam u ovom slučaju izabrala baby spanać. Odličan je u kombinaciji sa našim burgerima. Zatim zbog boje dodat ću malo cherry paradajza i opet preko malo rukolice. Što više povrća, to bolje. A iceberg nam je omogućio da sve to lako i konzumiramo, zahvaljujući ovim pakovanjima. Ovako, nasuckat ćemo ga, iskoristit ćemo ovaj tanjer od mesa. Dakle, evo ga. Dakle, ovako uzemo po nekoliko ovih slatkih paradajzića. Na jednu i na drugu dodajemo. Opa, preko malo rukolice. I naši burgeri su spremni. Evo ga. Na jedan. Na drugi, naravno, možete i ispod povrće našeg ili mesa staviti. Zatvaramo burger. Jedan i drugi. Mada ću ja sad svakako na dasku prebaciti samo jedan. Čisto da vam pokažem kako to može slatko da se servira. Dakle, uzimamo nekoliko krompira. Stavimo na dasku. Možete koristiti i tanjer. Ali meni na dasci je uvijek nekako originalnije. Podsjeća me na one stare američke filmove, pa uzimamo i naš sos, prebacujemo ga u malu činicu, tamo da bude umak za batat. Zato sam rekla uvek napravite više, verujte mi, neće se baciti, jer su zaista mnogo ukusniji krompirići ovako. To ćemo da stavimo pored, uzimamo, evo, recimo ovaj burger i naše jelo je spremno. Nadam se da ćete isprobati ovaj recept i da ćete pratiti i dalje naše recepte na Klubu zdravih navika. Vidimo se uskoro u nekoj novoj epizodi. Ćao!